Sigurno da je, potrebno pripremiti ekipu, pošto je stvarno to je jedan specifična utakmica, posebno posle tog događaja što se desio u Istanbulu. Mi moramo budemo spremni da odigramo jednu utakmicu kvalitetnu, 40 minuta, i naravno da naš šesti igrač će biti i publika, da svi znamo da će sutra bude prepuna hala. I to treba bude samo pozitivno za naš tim i da nam da energiju svih 40 minuta da, odradimo naš posao košarkaški i da, dobijemo utakmicu. Ja sam vam rekao od početka sezone da na svakoj utakmici uvek ima stvari da se, ispravlja i da se, trenira, tako da mi uvek pravimo analize posle svake utakmice, da li je to poraz, da li je to pobjeda, i posle pobeđene utakmice prave analize, tako da mi moramo da radimo tokom cele godine i da, pripremamo tim za velike utakmice, a i za male utakmice. Ja ne želim da podcenjujem nijednog protivnika, ali znate šta, pod znacima navoda uvek su ove manje utakmice. Kada igraš protiv nekih timova, svi kažu kao lako će se, tu treba budeš najoprezniji da odigraš najbolje. Tako da analiza se uvek pravi posle pobeđene i posle izgubljene utakmice i mi moramo da napredujemo iz dana u dan. Pa sigurno da je to dosta dobra ekipa sa, dosta igrača koji stvarno imaju talenta u, napadu, kao što je Webster, kao što je Harrison. August koji igra na poziciji 5, koji igra u Panathinaikosu prošle godine, koji je jedan dobar centar, tako da dosta kvalitetna ekipa, da ne nabrajam sad ceo roster Galatasaraya, koji daju 85,6 poena u proseku, tako da sigurno da je bitno da sutra mi moramo tih 86 poena da, spustimo dole, dosta da bi, mogli dobiti. 10 skokova imaju prosek, da, 10 skokova, pa sigurno da to treba da popravimo. Ja mislim da, skok u odbrani je uvek stvar koncentracije, tako da ja mislim da za ovu utakmicu igrač će biti skoncentrisan i da će uraditi svoj posao kako treba. U savremenoj košarci ja, ne mislim da, više nema igrača kao što je bilo ranije dok sam ja igrao, kad je bilo igrača koji su mogli da daju po 45 poena i 50 poena, tako da u današnjoj košarci ja mislim da se više igra timski i ne bih htio da izdajem iz njihove ekipe nikoga, tako da mi timski moramo da, igramo odbranu i, timski da dobijemo tu utakmicu. Pa sigurno da stranim igračima, i ja sam im objasnio generalno kakva je to utakmica i šta nas očekuje od te utakmice, tako da su oni upoznati sa tim, ali to je bilo već juče rečeno njima, tako da oni znaju šta se dešava oko te utakmice, tako da su, bit će i oni spremni za to.